naravno. Prva runda je torta. Hajde, vreme je krenulo. Već znam šta ćemo da radimo. Gledajte ovdje, puno šarene glazure. To nam treba. Ova glazura mora biti na kolaču. Da, tako je. Izgleda super. Savršeno. Koristit ćemo sve boje duge. Ispalo je super. Jao, šta je to? Fuj! Dečaci? To su dečaci? Da, to smo mi. Okej. A možemo da vam vratimo? Ne, nemojte, molim vas. Ne prskajte nas. To je užasno. Prestanite, devojke. Ajoj, prestanite da nas napadate. Vi ste počeli? Dakle, sad je vreme da dodamo Nutellu. Naša Nutella će biti roze. Sipat ćemo je na tortu, a sa strane ćemo staviti piškote. Tako je. Unutra ćemo sipati jagode. A preko ide još jedan sloj roze Nutelle. I ponovo piškote. To je to. Sada treba staviti tortu u frižider i malo sačekati. Svaka nam čast. Jao, devojke, gledajte. To je jako smešno. Hajde, bacat ću ja ovako. I još jedno, i još. Ajoj. Eto, sve sam prosuo. Moja kora je izgorela. U pomoć. O ne, zašto? Hajde da vidimo šta nam je ispalo. Wow, pa to je prelepo. Divno. Odlično. Sada možemo ukrasiti tortu krofnama i konfetama. O, da, lepota. Eto, ovakvu divnu tortu smo napravili. Izgleda ekstra. Wow, kako lepu tortu imaju. Sve je propalo. Nećemo moći ništa da uradimo. Pogledajte ovdje. Da. Imam Oreo torte. Da, spašeni smo, kakva sreća. Jao, ima jedan problem. Ostalo nam je 20 sekundi. Šta ćemo da radimo? Mirno, samo ćemo poređati ove torte jedna na drugu. Da, tako je bolje. Gotovo. Šta misliš? Naravno da ne. Prelićemo našu tortu divnim prelivom. On je također roze. O, da, izgleda jako lepo. Svaka nam čast. Mislim da treba dodati još malo konfeta. Da, to je odlična ideja. Uspeli smo. Da, sigurno ćemo pobediti. Dakle, pokažite vaše torte. Šta je to? Da li stvarno moram da probam to? Probajte, molimo vas. Dobro, uzet ću pače. Jao, izgleda odvratno. Ne, neću da jedem to, nema šanse. O ne, izgubili smo. A šta je kod vas? Odseći ću pače. Baš me zanima šta ste spremili. Sad ću probati. Wow, to je baš ono što sam htjela. Veoma ukusna torta. O, svidao mu se. Dakle, dajem pobedu ovoj torti. Devojke 1 poen, dečaci 0 poena. Sljedeća runda, sočan burger. Hajde, vreme je krenulo. Odlično, ja sam već sve pripremila. Uzet ćemo mleveno meso, napraviti pljeskavicu, a zatim ispržiti je. Da, i sa druge strane isto. Skoro sam završila.
Vidi kako lepu lepinju sam donela. Sad ćemo je seći i staviti salatu na nju. A preko sočnu pljeskavicu. A zatim sir. Da, treba staviti što više sira. A zatim ću staviti kupus. I naravno kečap. Slažem se, ali ne običan, nego roze kečap za barbike. O, da. Odlično se slaže sa roza lepinjom. A zatim ćemo staviti krastavci i pokriti sve lepinjom. A šta je kod dečaka? Hajde, dajte ovamo. Dakle, imamo pizzu, hamburgeri, cheeseburgeri, nuggetse, šta još? Aha, sirne kuglice, pomfrit i tako dalje. A sad ćemo to sve spojiti. Ovo ću pojesti. Aha, kako da ne. Daj mi to. Stavit ćemo to na pizzu. Preko ide još jedna pizza. Zatim pomfrit. Zatim cheeseburgeri. Zatim opet pizza, nuggetse. Mislim da ste shvatili. A na kraju ćemo dodati kečap i send. Da, to je prelepo. Tu je sva najlepša hrana. Svaka nam čast. Baci kocku. Gde je naš prijatelj? Gde je nestao? Ja ne mogu više. Prejao sam. I šta da radimo sa njim? Šta je kod devojaka? Da, kod nas je kompletan ručak, lep koktel. I burger sa šljokicama. To je nevjerovatno ukusno. Super! A vi ste gubitnici. Znate šta? Imam nešto za naše devojke. Vidi. To su užasne larve. Da, to je odlična ideja. Daj to ovamo. Sad ću sve uraditi. Stavit ću ove insekte u njihov burger. Tako je. Ispunio sam naš podmukli plan. Deco, vreme isteklo. Jeste završili? Jesmo. Da, i Zak isto. Jao, vi dečaci. Oho, šta je to kod vas? Zanimljivo jelo. Wow, to nije loše, moram priznati. Bravo, zadovoljan sam. Wow, svidelo mu se. Okej, a šta je kod vas? Treba pogledati. Wow, kako lep i sočan burger. Treba ga probati. Ali on još ne zna šta ga čeka. Dobro, sad ću ga pojesti. O ne, šta je to? Ne mogu da verujem. Kakav užas! Šta ste uradili? To nije hrana. Dečaci. Da, to smo mi. U stvari ne, to nismo mi. Pobeđuje ovaj burger. Tua, pobedili smo. Drugari, najbolji smo. Sad ću ih naučiti pameti. Smiri se, nemoj. 1 poen ide dečacima. I za sad je 1-1. Treća runda. I to je pasta. Hajde, vreme je krenulo. Spremni smo na 100%. A vi? Jel se šalite? Naravno da smo i mi spremni. Hajde, unesite to. Mi ćemo da spremamo instant nudle. Sad ćemo ih skuvati. Dakle, sipamo sve na sto. Da, tako je. Pogledajte koliko nudle imamo. To je baš super. To je baš ukusno. Hej, vrati to na mesto. Eto, sve smo skuvali. Zak, ja sam rekao da ne diraš. Mi smo završili, jeste vidjeli? Pa šta? Gledajte kako to rade profesionalci. I učite od nas. Prvo treba napraviti testo, a zatim ga razvaljati. Odlično. Mi ćemo napraviti tanke špagete. Uradit ćemo to uz pomoć specijalnog uređaja.
Eto, napravili smo domaće špagete. Svaka nam čast. Sada to treba skuvati. Odlično. Imat ćemo 5 šerpa i 5 različitih boja. U svaku šerpu ide svoja boja. Naša pasta će biti ne samo ukusna, već i mnogo lepa. O, da, pogledajte kako divne boje. Devojke, svaka nam čast. A šta je kod dečaka? Da vidimo. O, da, to je super. Imamo baš mnogo rezanaca. Izgledaju jako dobro. O, da, ukus je divan. A vaše domaće špagete nisu nikakve. Zak, koliko više? Prestani da jedeš. Jau, gledajte, ostalo nam je malo vremena. Dakle, došao sam da proverim šta ste napravili. Jesu to instant nudle? Probat ću. Marš odavde. Sviđa mi se to. Da, može da prođe. Da, jeste čuli? Tu, svaka nam čast. A sad ću probati vaše jelo. Kao uvek izgleda lepo, ali mene zanima ukus. O, da, to je ljubav od prvog griza. Da, svidalo mu se, a nismo se džabe trudili. Dakle, ko je pobedio? Nadam se da mi. Jeste spremni da čujete rezultat? Jesmo to mi. Pobedilo je ovo jelo. Čestitam. Devojke, jeste čuli? A mi smo pobedili. Svaka nam čast. Devojke 2 poena i oni su pobedili u našem kulinarskom izazovu. Wow, koliko para! Ja sam milionerka, a vi ste izgubili. Još nam se i smeje. Sad ću je naučiti pameti. Eto vam. Ej, šta radite? Nemojte, prestanite. Hajde, gađajte ih nudlama. Tako vam i treba. Eto vam još, izvolite. Bežimo. To je bilo baš moćno. Sad ću. Želim wafle. Hoćete mi spremiti? Naravno. Hajde da počnemo. Treba će mi žele. Sipat ću ga u činiju sa vrućom vodom, a zatim ću promešati sve. Da, tako je. Odlično. Aparat za vafle mi neće trebati. Uzet ću ovaj gumeni kalup. Da, to će biti taman. Sipat ću unutra žele. Kako vam se čini, jeli? Čudan recept. Ne mislim tako. Napravio sam odlične žele vafle. Samo pogledajte. A sada najzanimljivije. Treba mi obojena čokolada. A sad ću je istopiti. Kada istopim svu zelenu čokoladu, umočit ću u nju vaflu i staviti je na tanjir. Da li vas to podsjeća na nešto? Da, to su komade lubenice. Ali treba dodati još par detalja. Uz pomoć čokolade ću napraviti ukusne i lepe koščice. Da, odlično mi ide. Sofi će biti oduševljena. Siguran sam. Oho, ideja je super. Ali moje klasične vafle će biti lepše. A već sam napravila testo. Sipat ću ga u aparat za vafle, ali samo pola. A sad mi treba kakao. Sipat ću ga u ostalo testo i promešati. A zatim sipam u drugu polovinu čokoladno testo. Da, tako je.
Zatvaram i čekam. I ja sam profesionalac, šefe. O, kakav miris. Oduševljena sam. Bako, to nije loše. Hvala, šefe. Stavit ću vafle na tanjir i preliti ih medom. A sada dodajem jagode. Hoćete jagode? Sama sam ih uzgajala. A Danny, a ti? O Bože! Jau, kako zaustaviti to? Hvala, bako. Dakle, sklonit ću mikser. Valjda je testo spremno. Sipat ću ga u aparat za vafle. Hej, gde je svo testo? Sve se prosulo. Što da radim? Tačno. Mogu napraviti vaflu od krofne. Tako je. Svaka mi čast. Danny, ali to nije prava vafla. Okej, Sophie, brže probaj. Wow, svi ste napravili vafle za mene? Pa skoro. Dobro. Sad ću probati to. Ovo liči na krofnu. Zanimljivo. Kakav je ukus? Jeste, to je obična krofna. Svidelo mi se. A šta je ovdje? Wow, miriše baš lepo. Probat ću jednu vaflu. Jagoda. Prelepo. O, da, divno. Opa! Je li to žele? Nikad nisam probala tako nešto. A kakav je ukus? Wow! Sviđa mi se. Da, ekstra. Ali ko je pobedio? Dajte mi minut da razmislim. Ipak jagode volim više. Ovo jelo je najbolje. To, ja sam rekla da su moje vafle najbolje. Sad ću završiti crtež. Eto, želim jaja. To nije teško. Možete početi. Ideja je super. Počet ću da kuvam. Dakle, trebaju mi jaja. Otvorit ću pakovanje. Nešto neće. Hajde. Sve se polupalo. Od čega da spremam? Tačno. Koristit ću omiljene slatkiše Sophie. Ona obožava marshmallow. A on baš liči na belance. Posebno ako ga malo rastopim. Gotovo. A sada treba napraviti žumance. To će biti žuta žvaka Huba Buba. Savršeno. A umjesto soli ću koristiti pucketave bombone. Odlično. Jao, Danny, jaja se ne spremaju tako. Sad ću vam pokazati kako se spremaju. Razbit ću jajučiniju i odvojiti belance od žumanceta uz pomoć ovog praseta. Kad su žumance u odvojenoj činiji, sipat ću belanca u druge dve činije. U jednu činiju ću staviti crvenu boju, a u drugu zelenu. A sada mešam sve to. Zatim ću umutiti žumanca. Da, super. Sada sipam žumance na tiganj. I čekam da se isprši. Odlično. Uvrnut ću pola. A na drugi deo ću sipati zeleno belance. Zatim sipam crveno i uvrćem sve to. Ostalo iseći sve na male komade. Da, odlično mi ide. Ukrasit ću zelenilom i paradajzom. O da, Sophie će biti oduševljena. Stani, baka je ponovo zaspala. Bako, probudite se. Bako! Jao, šta? Gde? Ne spavam. Da, sečem papriku. A sada stavljam sve to na tiganj. A u svaku papriku sam stavila jedno jaje. Odlično. Hvatam. Da, tako je. Sophie, probaj brže i izaberi pobednika.
O, tako sam gladna. Šta je to, paprika? Ne volim povrće. Okej, probat ću. Fuj, odvratno. Dobro, sad ću probati ovu šarenu rolnu. Izgleda super. A kakav je ukus? Opa, to je stvarno dobro. Wow, a ovo je slatko jaje. Neverovatno. Tu su i pucketave bombone. Cool. A od čega je žumance? Moram probati. Pa to je moja omiljena žvaka. Da. Oduševljena sam. Cool. A dakle, dajem pobedu slatkom jelu. Što? Ne mogu da verujem. Jeste čuli? Pobedio sam. Ovaj put će biti nešto zanimljivo. To je mlečni koktel. Krenite. To je lako. Ne treba mi mleko. Ja ću koristiti Fantu. Imam puno različitih ukusa. Uzet ću kalup za led. Sipat ću Fantu unutra. U svaki deo različiti ukus. Da, tako je. A sad mi treba super hladna Fanta. Jao, kako hladno. Kao da mi je Antarktik unutra. Moram izduvati taj mraz. Odlično. Sve se zaladilo. Stavljam led u veliku visoku čašu. I prelivam sve sprajtom. Da, lepota. Unuče, svaka čast. A ja pravim za Sofi koktel od povrća. Stavit ću u sokovnik najzdravije povrće, a brokoli i šargarepu. Odlično. Sad imam celu čašu sveže ceđenog soka. A dalje mi treba grapefruit. Napravit ću rupu u njemu i sipati unutra naš sok. To će biti mnogo ukusno i zdravo. A sve ostalo sipam u čašu. A Deni, probaj, dragi. Dobro, bako. Nadam se da ću preživjeti. Kako gadno. Ne želim da uvredim baku. Super, bako. Vidiš šta je kod šefa? A šta je kod šefa? Dakle, treba će mi mikseri. Napravit ću pravi mlečni koktel. U jedan blender ću staviti sve plavo. Plavi sladoled, borovnicu, plavi sirup. A u drugi blender sve roze, roza sladoled, malinu i roza sirup. Ostalo je samo dodati svuda mlijeko. Odlično, uključujem i čekam. To mora biti ukusno. Sada sipam koktele u čaše. Ukrašavam šlagom, dodajem njord bombone i zatvaram poklopcem. O, da. Također sam pripremio specijalnu kacigu sa slamkama. Tako će Sofi moći da proba odmah 2 koktela. O, šefe, nadmašili ste sebe. Wow, kako cool! Želim da počnem od ovog. Ovo liči na sok od naranđe. A miris je užasan. A ukus je još gori. Bako, pa ja ne volim povrće. Ja ne želim da uvredim baku. A znaš, svidalo mi se. Ali neću više. A sad ću probati ovo. Wow, kako cool. To je sigurno bolje od prethodnog koktela. Ovdje je cela kaciga. Sad ću obući i probati koktele. Tu je specijalna slamka koja spaja 2 koktela u jedan. To je neverovatno. Dakle, ovaj koktel je pobedio 100%. Znao sam da će se Sofi dopasti moje. Opa, društvo, sad ste dobili nudle. Mike ima najjeftinije nudle. Britney ima žele nudle Haribo. A Jane, nevjerovatno, to su zlatne nudle sa pravim zlatom.
Majko, ozbiljno? Ja sam takve nudle videla samo na smeću. Ja mislim da su baš dobre. Samo što su čvrste. Moj zub. Ojoj, ispao je, kakva šteta. Ali nema veze, svakako ću pojesti ove nudle. Joj, kako boli. Znate šta, prelazimo na plan B. Neću da lomim nudle, nego ću samo da ih skuvam. Napolju taman kiša. Sad ću skupiti vodu. Odlično. Nije loše, ali treba mi više vode. I sedit ću svoju majicu. Da, tako je. A sada mogu jesti. Njam, njam, njam. Fuj. Ma dajte, to je veoma ukusno. Ostalo mi je još malo na licu. Ja sam završio, ko je sljedeći? Hoću ja. Ja obožavam žela nudle, tako da ću ih rado pasti, ali neću jesti štapićima, nego električno viljuškom. Ona će sama namotati nudle i neću morati da se trudim uopšte. Da, savršeno. A sada mogu probati. A šta ako pritisnem ovdje? Mike, što si uradio? O ne, sve se razletelo po sobi. Izvini, Britney, nisam hteo. Žao mi je. Kakav užas! Ne brini, sve ću skupiti i mogu čak i pojesti. Strašno! Ostale samo jedna nudla. I ona je bila baš ukusna. Dakle, sad je moj red. Kao što vidim, vas pitana sam ovdje samo ja. Stavit ću salvetu, uzet ću štapića i mogu probati sva divne nudle. To je veoma ukusno. Jao, Jane stalno pravi nešto od sebe. Da? Baš me briga šta vi mislite o meni. Ja sam najbolja. A ovaj ukras mogu staviti na sebe. Sada izgledam još skuplje. Hej, što bacaš salvet u mene? Sad ću ti se osvetiti. Imam magnet. Tako ti treba. Šta se dešava? Ovo nisam očekivao. O ne, moja divna kosa. Kakva sramota. Da, sladoled. Ja sam dobio sladoled sa Sunđer Bobom. Super. Ja imam najskuplji sladoled na svetu. A ja imam kornet sa sladoledom. Obožavam ga. Ja ću početi. Da vidimo. Jao. On izgleda sasvim drugačije nego što je nacrtano na pakovanju. Ali to nije problem. Bitan je ukus. A moj sladoled je baš ukusan. O da. Ukusno, ali malo. Britney, hoćeš mi dati svoj sladoled? Što? Nemoj ni misliti. Ovaj sladoled je samo za mene. Obezbeđenje? Halo? Neko pokušava da mi ukrade sladoled? Gospođice, ja sam ovdje. Pođite sa mnom. Ali ja želim da poližem sladoled. Konačno mogu uživati u sladoledu na miru? Kakva si cicija, pustite me! Da, prelepo. Dobro, neću više. Poverovao si! Ne, pustite me! Samo ću da lisnem jednom. Samo jednom. Izvini, Mike, ali ja sam već sve pojela. Možete da idete? Hvala. Baš ste bezobrazni. Naljutio sam se na vas, ne diraj me. Jeste li završili? Onda je sad moj red. Moj sladoled se mora jesti samo kašikom od zlata. O da, izgleda posebno ukusno. Priznajem da ništa ukusnije u životu nisam jela. Mada koga ja lažem? Takav sladoled jedem svaki dan na svoj jahti. O da. Mogu probati sladoled, Jane. Mike, jesi li normalan? Ne diraj moj sladoled svojim prljavim rukama. Jao. O ne. U stvari, o da. To je veoma ukusno. Konačno sam ga probao. Ljudi, povraća mi se. Kakav je ovo užas. Neću da jedem to, nema šanse. Kako slatku tortu sam dobila. Jedva čekam da je probam. Britney, vidi moju tortu. Izgleda da je ona jako skupa. Ova torta je za mene.
Što bi? To je moja torta, a tvoja torta ispred tebe. Hajde, jedi je. Kako ste bezobrazni? Ali šta da se radi? Moram je probati. Kakav užas, ne, ja ne mogu. Čekajte, pa ja imam svog butlera. Butleru, dođi. Ovo moraš pojesti. Šta ti nije jasno? Ovo moraš staviti u usta. Jel ti jasno? Shvatio sam, sad ću sve uraditi. Nikad nisam vidio da gospođica Jane tako nešto jede. Dobro, otvorite usta. Kakav užas. Šta si uradio, glupane? Beži odavde. A vi prestanite da se smete. Britney, sad ti. Okej, vrlo rado ću probati svoju tortu. Odseći ću sebi komad. Ona je čak i unutra roze. Prelepo. A ukus je još bolji. Neverovatno. Blago njoj. Želim da budem još komad. Ova torta se bukvalno topi ustima. Prezadovoljna sam. Britney, požuri. Maj, nemoj mi smetati da uživam. Neću nigde da žurim. Jedva čekam da probam svoju tortu. A šta da ti radim? Sačekaj još malo. Gotovo. Ne mogu više da čekam. Jedi. Hej, Mike! Pokvario si mi šminku. Gotovo, sad je moj red. Konačno mogu da probam nešto skupo. To je zaista ukusno. Predobro. Znate šta? Ješću ovu tortu rukama, baš me briga. Pravo zadovoljstvo. Mike, to je nekulturno i prestani da bacaš tortu u nas. Ja sam već preo. Imam još ceo sprat. Juj. Mike je tako smotan. Baš tako. Jao. Gde smo to mi? Izgleda da su nas zatvorili i posmatraju nas. Hej, pustite nas. Sad ću vas srediti. Ne brinite, nećete nigde pobeći od mene. To ćemo još vidjeti. Wednesday, imaš li neke ideje? Reci. Možemo pokušati pobeći kroz ventilaciju. Moramo se smiriti. Nećemo nikad izaći odavde. Umrećemo ovde. Smiri se. Hajde da otvorimo bravu. Lako reći, a gde je ključ? Vidi, Wednesday. Pas ima ključ. Zdrava dušo. Treba nam ključ. Polako, nemoj se ujedati. Jao. Ne, to nije dobra ideja. Šta da smislim? Hajde, razmisli. Imaš li ti neke ideje, kosture? Enid, smislila sam plan bekstva. Moraš skrenuti pažnju čuvaru. Aha, laži. Da, razumela sam. Hej, ljudi! Ćao! Kako je smešna. Padam. Joj. Wednesday, koliko još? Hajde, požuri. Druže, hoćeš mi dati malo koščica? Da, može. Bravo, Wednesday. Hej, prijatelju, imamo lepe koščice za tebe. Ne boj se, častit ćemo te. Odlično. Dok pas ne vidi, uzet ćemo ključ i otvoriti bravu. Svaka čast. Pa, hajde da probamo. Šta je to? Jao, Enid, daj meni to. Tako je. Wow, bravo, Wednesday. Samo hajde prvo da skinemo uniformu, da ne izgledamo kao zatvorenici. Super. Ne razumem. U čemu je stvar? Gde su nastali? Bežimo. Pa to je bekstvo iz zatvora. Alarm! Imamo 2 begunca. Moramo ih uhvatiti. Jao! Otkrili su nas! Mamice!
Stani. Oho, Wednesday, vidi, to je mapa. Super! Hajmo brže. Stani. Ojoj, svuda su laseri. Čekaj, znam šta nam može pomoći. Wow! Cool! Odličan posao, Wednesday. Možeš računati na mene? Spretno ću proći pored svih ovih lasera i isključiti ih. Tako je. Polako. Da, odlično. Gotovo. Wednesday, jesi već ovdje? Hajde da pogledamo mapu, da vidimo gde je izlaz. O, izgleda da sam ogladnila. Hoćemo skrenuti u kafić. Molim te. Ok, slažem se. I ja bih pojela nešto. Ha, evo vas. Šta? Kako su prošli kroz laseri? Jau, treba isključiti alarm. Stop. Gotovo. Dakle, uhvatit ću vas, obećavam. Niko neće pobeći od mene. Mislim da znam gde treba tražiti. Stigli smo. Izgleda da nas nisu primetili. Odlično. A vreme je da pojedemo nešto lepo. O, vidi, kaša. Izgleda odvratno. Neću ni probati to. Jao, izgleda da je ova kašika beskorisna. Nema veze, ješću ovako. Fuj, odvratno. Ova kaša je tako suva i ružna. Gdje? Čekaj, razmišljam. O, a šta misliš o ovoj ventilaciji? Hajde da vidimo. O, imamo čak i nožić da je otvorimo. Daj mi to. Bravo, Enid. O ne, izgleda da nas već traže. Hajde što brže da se sakrijemo. Ali gde? O, da li ću stati ovdje? Da, a mislim da hoću. Super! A ja ću se sakriti ovdje. Aha, jeste mislili da pobegnete od mene. Pa nećete uspeti. Osjećam da ste negdje tu. Naći ću vas. Mamice, tako je blizu. Čula sam nekoga. O, je li to kaša? Ceo dan nisam ništa jela. Znate, ipak ću odbiti ovo jelo. Treba je baciti. Dakle, izgleda da devojka nema ovdje. Potražit ću ih na drugom mestu. Jao, odvratno. Je li otišla? Wednesday, jesi dobro? Ja sam sva u pasti. Užas. A vreme da idemo odavde. Pobeći ćemo kroz ventilaciju. Sad čekaj. Gotovo. Hajde, idi ti. A ja ću odmah posle tebe. Wednesday, hajde. Oh, come on. Jao, ovdje nisu spremali oko 100 godina. Nemoj kukati, idi. Ne volim paučinu. O, tu je izlaz. Ali ne može da se otvori. Moramo ići dalje. Šta? Mamice? Pauk! Jao, Enid. To je samo mali slatki pauk. Svaki dan ih vidim. Kakav užas. Hajmo brže. Fuj, odvratno. Jao, kako me nervira. Osjećam da su negde blizu. Aha, evo vas. Pa šta je to? Opet nisam stigla da ih uhvatim. Možda treba da idemo ovuda? Da vidimo. Joj. Pazi, Enid. Gde smo to mi?
O, vidi! Je li to naš čuvar? Kako smešno! Izgleda da smo našli njeno tajno mesto. O, vidi! Ovo je sportska sala. Neverovatno! Od uvek sam volela da treniram. Dakle, je vreme za mali trening. Da, sad ću srediti tu krušku. Ja! Kako teško! Enid, jesi zaboravila gde smo? U zatvoru. I moramo da pobegnemo odavde. Jao, da, tačno. Upravo si. Izvini. A, šta radiš? Wednesday, ti si genije. Hajmo ka izlazu. Hajde, požuri. Juj. Jao, kako si smotana. O, našli smo WC. Hajde da pobegnemo kroz kanalizaciju. Ne mislim da je to dobra ideja. Jao. Uj. Odvratno. Ne, to je iznad mojih snaga. Ugušit ću se. Hvala, Wednesday. Za malo nisam povratila. Ove četkice za zube mogu nam biti od koristi. O čemu pričaš? Šta? Hoćeš me izazvati na dvoboj? Predaj se! Nećeš me pobediti? I ja sam majstor u mačevanju. Eto ti! Jao! Oho, vidi. Ha, pa gde su ove devojke? Tako su male, ali tako brze. O, to je moja super slika. Ha, kako sam lepa. O, odavno nisam trenirala. O, jao, samo ne to. Padam. Šta? Kakva je to rupa u zidu? Evo novog ulaza u ventilaciju. Hajmo vuda. Ha, gde su se sakrili? Eto vas. Wednesday već ovde. Ostavite nas na miru. Eto vam. Hej, predajte se. Šta da radim? Eto vam još. Ojoj. Ovo je bio nokaut. Hajmo brže. Šta? Gde ste krenuli? Stanite odmah. Naučit ću vas pameti. Dohvatit ću vas. Dakle, opet smo stigli u neku sobu. Oho, gde smo to mi? Hey. Vidi, ovo je izlaz. Otvori brzo ova vrata. Pa šta je to? Nešto neće. Treba nam ključ. Hajde da ga nađemo. Kakvu smešnu facu imam ovde. Vidi. Izgleda da čuvar nije pojao čips. Super. 100 puta bolje od suve kaše. Ups. Enid, hoćemo možda potražiti ključ. Da, naravno. Ne vidim ništa. Enid, jel mi se čini? Ili je to uniforma čuvara? Vidi, hoćeš da je probaš? Zašto? Shvatam. Da, tako nas niko neće prepoznati. Da, savršeno. Jao, mamice, evo je. Dolazi. Šta da radimo? Šta to zvecka? Našla sam ključ. Super, svaka nam čast. Hajmo odavde. Nice. Uspele? Da. Imam vas. Gde su opet pobegli? Šta? Sve je jasno. Našli su ključ i pobegli odavde. Pažnja. Enid i Wednesday su pobegli. Hitno. Pa šta je to? Dobro je.
Vidi, helikopter. Hajmo tamo, odletet ćemo odavde. Još nikad nisam letela na helikopteru. To bi trebalo da bude baš moćno. Hej vi, stanite odmah. Hajde, polećemo. Ćao, ćao, sve najlepše. O ne, kako je to moguće? Dakle, pažnja. Spremite mi, molim vas, toplu čokoladu. O, naravno, draga. Hajde da krenemo. Prvo treba skuvati mleko i dodati kakao prah. Tako je. A sad ću dodati čokoladu. Jao, kakav miris, a divno. Šefe, kako vam se sviđa moja čaša, jeli? Mislim da će unuci biti veoma drago da pije iz nje. Moj kakao je spremljen s ljubavlju. Kako slatko. Hoćete da probate, šefe? Ne morate. Ja imam svoj recept. Dakle, dodat ću što više tople čokolade. Kako je gusta i lepa. A sada treba umutiti šlag. A zatim dodati marshmallow. Eto, brzo i ukusno. Smirite se, bako. Ne dirajte. Moram i ja dodati šlag. Da, tako je. I marshmallow mi također treba. Da, ponovit ću sve za šefom. Ali dodat ću još i bombone. A još čokoladni sirup i keks. Obavezno ću staviti poki štapići, da bude što slađe. To je to. Završio sam. Wow, hvala vam puno. Sad ću probati ovo piće. Ova topla čokolada je mnogo slatka i ukusna. Ekstra. Baš mi se sviđa. A ovo je bakin kakao? Pa nije nešto. Wow, ovo piće je jako lepo. I ukus je super. Sviđa mi se. Dakle, pobedio je brat. Čestitam. Tu, ja sam najbolji. Bako, pažnja, imamo novi zadatak. Hoćete moći da mi ispečete tortu? Naravno. A sve što poželiš. Nema problema. Hajde da krenemo. Dakle, prvo treba premazati sve kore šlagom. Tako je. A sad ću uzeti nož i napraviti srce za moju omiljenu unuku. Odlično. Mislim da će joj se dopasti. Znam da moja unuka jako voli čokoladu, tako da ću dodati što više. I obavezno ću staviti različite slatkiše. Kakva lepota. Kako vam se čini, šefe? Bravo, bako. I ja ću napraviti tortu zanimljivog oblika. To će biti duga. Dakle, iseći ću tortu na pola, saviti je i preliti filom svih boje duge. Da, odlično mi ide. Da, skoro sam završila. Ostalo sve razmazati. Tako je. Sada mogu napraviti oblake od šlaga. Dodat ću oči i usta. To je to. Moja vesela torta je spremna. Hej, gde ćeš prljavim rukama? Kako ukusno. Moja torta izgleda super, jel da? Da, unuče. Samo što ni ravna. Čekajte, još nisam završio. Stavljam foliju. A zatim pravim glazuru. Istopit ću čokoladne mrvice plave boje. Da, tako je. Dodat ću šarene konfete. I gledajte sad. Dižem to. Je li to ukusno? Gledajte kako to lepo izgleda. Svaka mi čast. Ja sam genije. Da, to je moj unuk.
Posluži se, draga. O, kako lepe torte. Probat ću prvo dugu. O, to je veoma ukusno. Oduševljena sam. Cool. Kako slatko srce. Obožavam čokoladu. A ova torta izgleda jako neuredno. Dobro, ipak ću je probati. Fuj, ne. Pobeđuje šef. Čestitam. Zašto? To je moj kečap. O, šefe, gledajte. Ha, prevarila sam šefa. Dakle, vaš novi zadatak je pasta? Biće urađeno. Dobro, draga. Kako se to sprema? Dobro, valjda prvo treba skuvati špagete. Hej, zašto ne staju u šerpu? Ne razumem. Hajde! Imam lopaticu. Tačno. Predaj se. Ne pomaže. Hajde, tvrdoglave špagete. Stani, unuče. Baka će ti pomoći. Treba uključiti šporet, ugrejati vodu i onda ćeš špagete omekšati i stati u šerpu. Eto, gledaj. Shvatio sam, bako. Spremati običnu pastu je dosadno. Ja sam profesionalni šef i napravit ću sve svojim rukama. Dakle, uzimam brašno i parija. Da, sad ću napraviti savršeno testo. Tako je. A sad ću dodati jestivu boju u testo. Divno, ostalo je malo sačekati. Stavljam testo u činiju i sada treba malo sačekati. Jao, kako dosadno. Da, mrzim da čekam, ali šta da se radi? Šefe, vaše testo je već spremno. Da, tačno. Znači, mogu ići dalje. Sada testo treba razvaljati i seći. Bitno je dodati malo brašna da se testo ne zalepi. To je to. Moje špagete su spremne. A sad ću dodati malo morskih plodova. Koristit ću hobotnicu. O, da. Perfekto. Napravila sam divnu pastu. Jao, bako. Ja sam odlučila da dodam malo kečapa u pastu. Odlično. Jao. Ne mogu da izvadim špagete iz šerpe. Zalepili su se. Izglede odvratno. Dragi, to se treba baciti. Da, baka je u pravu. Dobro, neka stoji ovde. Potpuno sam zaboravio da imam instant nudle. Sad ću ih spremiti za moju sestru. Samo treba dodati začine i preliti sve vodom. Eto, sve je spremno. Prijetno, sestro. Kako super! Samo što me ova velika hobotnica plaši. Uj, mrzim morske plodove. Ne, to sigurno neću jesti. Fuj. Bolje da probam bakino jelo. Baš me zanima kakav je ukus. Super, oduševljena sam. Šta? Nikad nisam probala instant nudle. Sad ću probati. Nisam očekivala da su tako ukusne i ljute. To je bilo super. Brate, pobedio si. Super. Dakle, vaš posljednji zadatak je čips. To je lako. Jel da, šefe? Tako je. Vidjet ćemo ko će od nas pobediti. Ne brini, dragi, sad ću ti pokazati kako se sprema čips od krompira. Prvo, krompir treba očistiti i iseći na kolutove. Ovako. Zatim je sve jednostavno. Sipam u tiganj ulje i pržim sve to. Tako je. Jesi razumeo? Naravno, bako. Dakle, krećem. Prvo čistim krompir, a onda ga sečem. Nije loše. Šta ide dalje? Ulje?
Da, sipat ću što više. I bacam krompir. U pomoć! To je baš opasno. Jao, pazi, unuče. Kako je moj čips? Sad ću probati jedan. Nije loše. Gledajte svoje posla, bako. Ja ću spremati načos od tortilje. I seći ću je na troglove. I spržiti sa svih strana. Bako, ja sam vam rekla. Dakle, sipat ću ulje u tiganj. I spržiti svoje troglove. Tako je. Ispalo je baš super. Ali to još nije sve. Sos ću napraviti od sira. Treba ga istopiti uz pomoć vatre. O da, perfekto. Ostalo je lepo servirati jelo. Dodat ću limetu i to je to. Baka je tako smešna. Sve mi gori. Sve u redu? Moj čips je spreman. Bako, hoćeš da probaš? Izvoli. Ne moraš. Tačno. Treba dodati što više začina da bi postalo ukusnije. Da, promešat ću. I probati. Pa može da prođe. I ja sam skoro završila. Dodati začine je dobra ideja, unuče. Nadam se da će se unuci dodati moj čips. Posluži se, draga. Da vidimo. Izgleda da je brat malo preterao. Čips je izgoreo. Uj, neću to jesti. Bolje da probam bakin čips. To je veoma dobro. Svaka čast. A šta će li me tako čipsa? Dobro, probat ću. Ne sviđa mi se takva varijanta. Pobedila je baka. Tvoj čips je najlepši. Jeste čuli? Ja sam pobedila. To. Britney, hajde da skinemo poklopce. To je iPhone. Wow, baš nam se posrećilo. Cool. Kako je lep. Moram odmah zapaliti selfie. Hej, zašto ekran ne radi? Pa to je čokoladni iPhone. Sad ću ga probati. Wow, to je baš ukusno. Sviđa mi se moj telefon, iako nije pravi. Wow, blago tebi. Hoću ja da probam. Julie, šta čekaš? Digni svoj poklopac. Jao, tačno. Možda sam i ja dobila čokoladni iPhone. Ne, to je bolelo. Britney, prestani da mi se smeješ. Ni moj iPhone nije loš. Oho, vidi. Uključila sam aplikaciju i sad mi u telefonu pliva čokolada. Cool. Wow. Ovo stvarno radi. Baš ukusno. Upravo sam popila čokoladni sirup direktno iz telefona. Wow, super. A šta još ima ovdje? Imam još jednu aplikaciju sa Skittles bombonama. Sad ću i njih probati. Da, to je neverovatno. Što? Ne mogu da verujem. Julie, mogu li ja da probam, molim te? Pa dobro, probaj. Baš ti hvala. Hej, na mene je pala samo jedna bombona. Tako mala, ozbiljno. Želim više. Hej, prestani da se smeješ, Julie. Pa dobro, to je ipak bolje nego ništa. Jao, baš je nezgodno ispalo. Evo još bombona. Sad ću ih skupiti i dati svojoj drugarici. Britney, posluži se. Baš ti hvala, Julie. Baš si dobra. Hajde da otvorimo poklopce jedna drugoj. To je lizalica. Cool. Da, sad ću je probati. Wow, baš je velika. Da, i moja isto. Čekaj, došla mi ideja. Pošto oba imamo lizalice, hajde da se takmičimo koja brže pojede. 3, 2, 1, krećemo! Pobedit ću. Moja lizalica je tako ukusna. Čekajte, pa to nije karamela? Tačno, imam čokoladnu lizalicu. Da, sigurno ću biti brža od Julie. Kako je Britney? Oho, dobila je čokoladu? Ne,
A brže će je pojesti. Moja lizalica se ne može gristi. A šta da radim? Nemam mnogo vremena. Jo, jezik mi je već pocrveneo. Treba smisliti nešto. Tačno. Uzet ću čekić i izmrviti lizalicu. I... eto ti. Da, tako je. Sada mogu to sve brzo pojesti. Gotovo. Krećem. Šta? Već? Moram se ubrzati. Posljednji komad i... završila sam. Ja sam brža. Pobedila sam. Mogu li ja biti prva? Super. Šta je to? Pa to je prsten? Cool. Baš je lep. I odgovara mi. Čekajte. Sladak je. Probat ću. Da, dobila sam čokoladni prsten. Ekstra. Što? Britney tako privlačno jede. Hoću ja. Tačno. Treba pogledati šta je ispod mog poklopca. I kod mene je prsten. Kako lepo sijaje ovaj dijamant. Cool. Čekajte, ali šta će mi pravi prsten kad ga ne mogu pojesti? Što da radim sa njim? Tačno. Britney, možda hoćeš da se zameniš sa mnom? Ne, neću. Očekivala sam to. Došla mi je ideja. Sad ću pozvati svoje prijatelje. Halo, možete li doći odmah? Čekam. Evo vas. Ćao, drugari. Britney upoznaje moje prijatelje. Draguljar i prodavač slatkiša. Moja ideja je jednostavna. Prodat ću prsten Draguljaru, majku. Moram ga pregledati. Neverovatno. Pa to je zaista pravi dijamant. Ne mogu da verujem. Julie, uzimam taj prsten. Uzmi pare. Wow, sad ću dati sve pare Nicole. Izvoli. Trenutak. Imaš dovoljno za kutiju čokoladnih prstenja. Izvoli. Wow, ne mogu da verujem. Otvaram. Wow, koliko čokolade. Blago meni. To je bio odličan plan. Oho, a ja imam samo jedan prsten. Nudila sam ti da se zamenimo. Kasno je sad. Hajde da odlučimo ko će prvi skinuti poklopac. Obe makaze. Okej, otvorit ćemo zajedno. Wow, pa to je čokolada. I kod tebe isto? Hajde da probamo. Hajde, obožavam čokoladu. Joj, to nije čokolada. Previše je tvrda. Julie, vidi šta je kod tebe. Dobro. Oho, pa to nije čokolada, nego paleta sa senkama. Jestivim senkama. O, da, to je prelepo. Jao, blago tebi. I ja bih htjela da probam. Da, to je nevjerovatno ukusno. Pojela sam poklopac, a sad ću probati senke. O, da, to je divno. I ukus je dobar, sviđa mi se. O, vidi, sad su mi zubi šareni. Da, izgledaš baš smešno. Ostalo je pojesti još malo. Je li to četkica? Probat ću je. Wow, baš je ukusna. I drugi deo palete. Britney, šta je? Hoćeš da probaš moju paletu? Pa ne, neću ti dati. Previše je ukusna. Jao, pa ja imam pravu paletu. To znači da se mogu lepo našminkati. O, da, bit ću nerealno lepa. Još malo. Da, završila sam. Baš sam lepa. Zar ne, Julie? Wow, tvoj make-up je zaista prelep. Hoću i ja. Britney, možeš i mene da našminkaš, molim te? Nema problema, sad ću. U stvari ću se osvetiti ovoj cici. Bićeš mnogo lepa, Julie, obećavam ti. Gotovo, možeš se pogledati. Šta? Britney, šta si uradila? Izgledam užasno. To uopšte nije smešno. Naljutila sam se.